Ljudi, kako ste mi ljudi? Evo me ljudi malo u GTA 5 igrici. Odlučio malo kasnije snimit, naspavao sam se pomalo kasnije da snimam videa. Pa eto, malo šećem po gradu koji ja u stvarnom životu. Tako da eto, evo da se malo javim kroz igricu, nema veze. Nadam se da ste mi dobro, da je sve okej, okay, kako ste mi, nadam se da ko što kažem, ok, da ste dobro, da uživate. Sretan, ugodan radni tjedan želim svima koji rade, naravno. Pa eto, pa ćemo se ljudi moji, naravno, ko što kažem, družiti, bit će videa, ne brinite. Tu sam za vas, slobodno vi pišite komentarima, pitajte što je vas zanima. Ja ću odgovarati bez obzira kad snimio video, kad ne snimio, odgovorit ću i u starom videima. Na stara videa mogu odgovarati isto, to znate naravno. Malo šetim sad po gradu da pričam s vama, da ne vozim auto, da ne moram previše razmišljati. Ima ljudi, pogledajte ovo, u stvarnom životu, pogledajte ovaj kako vozi. Alo, kako ti to voziš? Auto. Jao čovječe, stvarno. Mi se ljudi moji, naravno vidimo u idućim videu, neko dragi Bog čuva, majka Božja. Sve vas voli vaš prijatelj Miro, čao ljudi, pa se vidimo, eto malo sam se javio da vas pozdravim. Neko dragi Bog čuva, majka Božja. Vas i vašu obitelj, svako dobro vam želi vaš prijatelj Miro, čao ljudi.